tri meseca. Krajem februara preminuo je Milan Milanović, suprug Lepe Lukić. Iako su bili 19 godina u braku, on se nije medijski eksponirao u Srbiji, budući da je živeo u Kanadi, a svega se jedanput pojavio na koncertu poznate pevačice. Ipak, sada se Lepa nosi sa problemom vezanim za njegovo nasledstvo, budući da je iza sebe ostavio pozamašnu zaostavštinu, a nju je, kako prenosi skandal, ostavio Lukićevoj. Međutim, kada su se pojavili njegovi rođaci, koji od pevačice traže svoj deo nekretnina i udeo u uspešnoj firmi koju je vodio, Lepa je baš u problemu. Tih rođaka nigde nije bilo dok je Milan bio živ, a sada su ga se svi setili. Nije njoj do para, ima ona svoje, lepo zarađuje, ima i penziju u Kanadi. Međutim, krivo joj je što su se sada odjednom svi pojavili i sve hoće za sebe. Smatram da to nije lepo prema Milanu. Međutim, pošto je ona volela njega, a ne njegov novac, verovatno će prepustiti rođacima sve što traže. Ispričao je izvor, blizak pevačici.